Akcenatski sistem srpskog jezika. Akcenat. Akcenat reči je naročito isticanje jačine i visine jednog sloga. Ovo naglašavanje ima 3 elementa: jačinu, visinu i trajanje. U srpskom književnom jeziku postoje 4 akcenta. 2 duga i 2 kratka, koji mogu biti silazni ili uzlazni. Podela akcenata. Kratkosilazni akcenat obeležava se ovim znakom. Slog koji nosi ovaj naglasak izgovara se kratko, dok jačina i visina tona naglo i jednovremeno padaju. Na primer, pas, prijatelj, gledati. Kratkouzlazni obeležavamo ovim znakom, a izgovaramo kratko, visina tona raste, dok jačina izgovora opada pre završetka izgovora tako naglašenog sloga. Noga, kapetan, poželeti. Dugosilazni akcenat označavamo ovim znakom. Izgovara se na sledeći način. Dugo, ton iz početka visok, a onda upadljivo pada, jednovremeno sa jačinom izgovora. Sin, peć, radnik. Dugouzlazni označavamo ovim znakom. Ovaj naglasak izgovaramo dugo, visina tona stalno raste, a jačina izgovora gotovo se ne može pratiti. Pesak, glava, ruka, živimo. Nenaglašene dužine. Kao što naglašeni slogovi mogu biti po kvantitetu kratki ili dugi, tako mogu i nenaglašeni slogovi u našem jeziku biti kratki ili dugi. Ovo zovemo nenaglašenom, odnosno posleakcenatskom dužinom. Pravilo nalaže da kratak slog može doći bilo ispred, bilo iza naglašenog, dok dugi, nenaglašeni slog može doći jedino posle naglašenog. Junak. Znak za obeležavanje nenaglašene dužine jeste ovakav. Mesto akcenta u reči. Postoji nekoliko pravila za akcentovanje reči. Prvo, jednosložne naglašene reči mogu imati samo silazne naglaske, duge ili kratke. San, lav, vrt, nov, tad, dan, zid, brod, krv, fin, daš. Višesložne reči mogu imati bilo koji od 4 naglaska, s tim što, ponovo, silazni mogu doći samo na prvi slog, a uzlazni na bilo kojim sem na poslednji. Lađa, radnici, nikakav, dinari, narodni, tetiva, seljak, lepotica. Nenaglašena dužina može se javiti samo iza naglašenog sloga, nikako ispred. Klitike. Pored reči koje imaju svoje akcente, u srpskom jeziku ima reči koje su bez ikakvog akcenta. Te reči čine akcenatsku celinu ili sa rečima ispred sebe ili sa rečima iza sebe. Proklitike. Reči koje nemaju svog akcenta, već čine akcenatsku celinu sa rečju iza sebe, su proklitike. Proklitike su obično predlozi, rečce i veznici. Na primer, pošao je sa ocem da kupi u gradu patike. Enklitike. Enklitike su reči koje nemaju svoj akcenat, a u govoru čine izgovornu celinu sa rečju ispred sebe. Obično su to nenaglašeni oblici ličnih i povratnih zamenica, kraći oblici pomoćnog glagola jesam i hoću i rečca li. Na primer, hoćeš li mi reći koliko si platio patike?